Pozdrav društvo, dobrodošli na ovaj kanal i u moju kuhinju. Društvo, ja večeras imam neku sedeljku i imam idealan recept za slanu grickalicu. Neverovatno brz, izuzetno sit, što je najbitnije. Spremite ulje da se greje, pošto će vam trebati. Ulupajte dva belanca. U ta dva belanca stavite samo 3 supene kašike brašna. Dodajte kesicu praška za pecivo. Sve to promešajte. Ovako. Da se to sjedini. Spremite prezle koje će vam trebati. I izredajte jednu 250 do 300 grama sira. Sir u belance. Opa! Sir u belance. Ne oko šer posude, nego u posudu. I sve to samo dobro promešajte. Evo ga. Možda bi mogla da se uzme varjača, ja sam uzela ovaj đavo špatulicu. Da ćemo pomerimo varjaču. Evo ga. Sve to dobro sjedinite. Jaja se nisu baš bog zna kako unutila, pa nećemo dodati sam sir. Ovo joj ćemo. Treba to da bude malo pušće. I evo ga. Bilo koji sir koji može da se topi. Znači potpuno je nebitno koji. Da ne bude koji Andrija i Anđelka. Donesi mi pizza 4 vrste sira, ali bez gorgonzole. A onda pizza 4 vrste sira, u stvari pizza s 3 vrste sira. Tako i ja. Znači bilo koji sir koji može da se topi. I kad se dobili ovako gustu, čvrstu smesu, pokosimo lepo ruke. Samo zarad lakšeg uzimanja kašika. Pravit ćemo loptice, ne prevelike, ovako, ne prevelike, malo loptice ćemo pravimo, evo ga, u prezle i iz prezli u ulje. To je sve, evo, vidite kako to ide brzinski. Ovo je idealna slanišica za grickanje. Jako, jako sita. Možete odradite klasičan poh brašno prezle jaja, jer vam je preostalo žumance, po žumance dodate malo vode i napravite klasičan poh, a može i ovako. Uz neku salatu, recimo paradajz, može postane idealan obrok, doručak ili večera. One su još lepše kad su tople. Kad se ohlade, jedino što se ne razlači onako sir u njima, a u principu bilo hladno, bilo toplo, zaista su idealne. Vidite i sami, izuzetno brzo, a neverovatno ukusno. Društvo, na dubokom ulju se prži, vidimo se kad budu gotove. I evo ga, društvo, bukvalno kroz 10 minuta koliko je trebalo da sve bude gotovo, dobili ste fantastične krokete koji se prosto tope u ustima. Nisu previše masni, iako na prvi pogled tako izgleda. Videli ste i sami, nevjerovatno brzo, sa jako malo namirnica, izuzetna slanišica za grickanje. Zašto da ne, recimo uz paradaj salatu, savršen doručak ili večera. Pa društvo, ako vam se sviđa, šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal. Imate ono zvonce gore, pa kliknite da dobijete obaveštenje kad postavim novi video. Prijatno!